Pa jako je lepo vratiti se u klub gdje sam proveo najlepše momente u svojoj karijeri. Ovaj sistem igre poznajem, jako mi dobro leži. Sa Josom sam sarađivao i u prethodnom stručnom štabu, tako da je jako lepo vratiti se u Voždovac. Mislim da je jako mlada ekipa i da ću sa svojim iskustvom jako doprineti zadnjoj liniji, gdje mi treba da se uklopim, iako nisam dugo igrao, treba polako da se vraćam u neki ritam i mislim da sa svojim iskustvom i znanjem mogu da doprinesem ekipi. Jeste prošle 2 godine kako nisam u Voždovcu, ali dalje je to jako organizovan klub koji jako dobro selektira ekipu, iako su momci mladi, ima puno talenta, puno kvaliteta. Igrao sam sa Nemanjom Nikolićem, Staneta Leobeka koji je isto došao, znam od ranije. Sa Stuparevićem sam isto igrao, tako da poznajem dosta igrača i jako sam se brzo i lako uklopio. Svako mislim da će biti jedna teška sezona. Biće dosta utakmica, dosta novih ekipa. Pogotovo mislim da će start sezone biti jako težak zato što će se svi prvih utakmica, svi će se boriti maksimalno što je moguće da prikupe što više bodova, ali mislim da imamo kvalitet da se izborimo za da se priključimo gornjem delu tabela. Tim je jako perspektivan, tako da ja se nadam da čak možemo da se borimo i za Evropu.